Sindikat pravosuđa Srbije saopštio je da će zaposleni u pravosuđu 15. januara stupiti u jednočasovni štrajk kako bi skrenuli pažnju na višegodišnju diskriminaciju i eksploataciju zaposlenih u pravosuđu. Rad će biti obustavljen u periodu od 11 do 12 časova. Osnovni zahtevi sindikata jesu promena radnog statusa nameštenika i lica zaposlenih na određeno vreme, kao i izrada akta o proceni rizika radnog mesta. Kako su ukazali iz ovog sindikata, nameštenici su lica koja bi trebalo da obavljaju sporedne poslove u pravosuđu. Međutim, obavljaju državne stručne poslove koje ne bi smeli po zakonu i za koje nisu plaćeni. U saopštenju je navedeno da najočigledniji primer nezakonitosti jeste taj što zapisnike koji su javna isprava vode i potpisuju nameštenici. Oni poslodavcu nisu dovoljno stručni za izmenu statusa, ali jesu kada trebaju da završe posao u pravosudnom organu. Ljudi zaposleni na određeno vreme zbog privremeno uvećanog obima posla takođe rade mimo zakonskih uslova, jer kako je naveo sindikat, iako je zakonom predviđeno da u takvom statusu mogu da rade najduže 6 meseci, oni su zaposleni na određeno vreme i duže od 10 godina. Sindikat pravosuđa Srbije je naveo da je bruka i sramota to što se sve navedeno događa baš u pravosuđu koje bi trebalo da bude primer u pooštravanju zakona. Sindikat se unapred izvinjava građanima, ali je naveo da mu nije namera da naškodi građanima. Kako je saopšteno, zaposleni u pravosuđu ukazuju još jednom na to da je vlada Srbije neodgovorna prema pravosuđu, pa tako i prema svojim građanima.